Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Polako zaokružujemo još jednu radnu nedelju, ostao nam je i petak, a sutrašnji dan obeležit će novo zasedanje Gradske skupštine. Na sutrašnjoj sednici odbornici će, pored odluke o rebalansu budžeta, doneti odluku o budžetu grada za narednu godinu. Ovo je upravo iz tog razloga jedna od najznačajnijih sednica Gradske skupštine. Što se tiče današnjeg dana, obeležava je i zasedanje Saveta za populacionu politiku. Pričat ćemo o formiranju jedinice civilne zaštite i izradi akustičke studije u planu za štaba za vanredne situacije. Značajno priznanje dobije grad Pirot od Fakulteta dramskih umetnosti za doprinos radu ustanove. O ovoj temi razgovarali smo sa zamenikom gradonačelnika Milošem Colićem, koji je prisustvovao svečanosti povodom 74-godišnjice rada i postojanja ove ustanove. Između ostalog, govorimo i o Domu kulture, o tome kako ova ustanova kulture zaokružuje ovu 2022. godinu. Ono što nam tek predstoji jesu novogodišnji koncerti ansambala Doma kulture i naravno organizacija dočeka nove godine na trgu. Značajan deo emisije posvećujemo muzici. U ovoj temi govori više kolega Borivoje Petrović sa gostima, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana. Koji su zadaci novoformiranog Saveta za populacionu politiku? Formiranje jedinice civilne zaštite i izrada akustičke studije u planu štaba za vanredne situacije. Na dočeku nove godine na trgu pevaće Neverne bebe. Novo osiguranje. Kasko Sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Sutra zaseda lokalni parlament. Na sednici Skupštine odbornici će, pored odluke o rebalansu budžeta, doneti odluku o budžetu grada za sledeću godinu. Na dnevnom redu je razmatranje kadrovskog plana Gradske uprave, službe za internu reviziju, gradskog pravobranilaštva i davanju zakupa nepokretnosti u javnoj svojini grada koje koristi apotekarska ustanova Pirot. Sednica Gradske skupštine počinje u 10 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot. Savet za populacionu politiku oformljen je nedavno u Pirotu, a čine ga predstavnici svih relevantnih ustanova i institucija. Glavni zadatak Saveta je da analizira rezultate posljednjih popisa prema kom je za 10 godina u Pirotu oko 14.000 stanovnika manje. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da su podaci takvi zbog različitih faktora, između ostalog i migracija, pada nataliteta i povećanja mortaliteta, i da ovo telo mora da predvidi određene mere za promenu tog stanja. Savet je imao i prvi sastanak. Mi smo, juče bih ja rekao, imali taj neki brainstorming, da čujemo ideje od svih ljudi iz svih oblasti i da damo sebi zadatak da u narednom periodu preformulišemo postojeće mere u nove mere i da uvedemo neke nove mere. Šta će to biti, ne bih unapred gledao i prognozirao, samo ću reći na jednom primjeru. Onog trenutka kad je država uvela da za treće dete daje iznos u desetogodišnjem trajanju za majku, mislim da je besmisleno da mi više dajemo neki novac od prve do 18. godine, nego da taj novac sažmemo i dajemo detetu od 11. do 18. godine i da on bude veći. Naprimjer, o tome se juče raspravljalo, ali o konkretnim stvarima i o mnogo drugim, ne samo ovim stvarima, ćemo razgovarati već u januaru mesecu i da vidimo šta mi možemo da učinimo sami, a šta ćemo na kraju krajeva i sa timom koji je, čini mi se, vlada Srbije formirala za podsticaj i rađanje i populacione politike uopšte, šta ćemo sa njima razgovarati, šta ćemo njima predložiti da se uradi u ovom delu Srbije. I danas dobijamo izveštaj policijske uprave Pirot. Juče nije bilo saobraćajnih nezgoda, saopštavaju iz policije. Policija apeluje na građane da propisno parkiraju vozila na mestima koja su za to predviđene i u skladu sa Zakonom o bezbednosti saobraćaja na putevima. U narednom periodu će biti pojačana kontrola nepropisno parkiranih vozila. Svi putevi na području policijske uprave Pirot su prohodni i saobraćaj se odvija nesmetano. Na svim putnim pravcima vidljivost je dobra, navodi se u saopštenju policije.
A štab za vanredne situacije grada Pirota izradio je predlog godišnjeg plana rada. Ovaj plan tek treba da odobri gradsko veće i usvoji skupština, a u tom planu je inicijativa da dobrovoljno vatrogasno društvo dobije status civilne zaštite, kao i izrada akustičke studije za uzbunjivanje u slučaju vanrednih situacija. Dobrovoljno vatrogasno društvo Pirot dobilo je uverenje sektora za vanredne situacije MUP-a, kojim se definiše da je dobrovoljna vatrogasna jedinica obučena i opremljena, odnosno da je spremna da u slučaju vanrednih okolnosti obavlja i druge poslove na zaštiti i spasavanju građana. Ova jedinica sa 20 pripadnika je nedavno formirana u Pirotu. Štab je doneo zaključak i predložio gradskom veću da se donese odluka da dobrovoljna vatrogasna jedinica obavlja poslove civilne zaštite, jedinice civilne zaštite opšte namene, što je nama zakonska obaveza. Već smo ranije donosili odluke o tome da treba formirati civilnu zaštitu. Zakonska mogućnost je da dobrovoljno vatrogasno društvo i njihova jedinica zapravo budu ta jedinica koja će raditi u mirnodopskim uslovima na poslovima zaštite i spasavanja građana u slučaju nepogoda. Taj zaključak ide dalje ka formiranju odluke. Ova odluka trebalo bi da bude usvojena na poslednjem ovogodišnjem zasedanju lokalnog parlamenta i da se potom sklopi ugovor između dobrovoljnog vatrogasnog društva i gradske uprave Pirot, da bi oni bili pozivani u slučaju potrebe za njihovim angažovanjem. Obrazovanje ove jedinice civilne zaštite je u planu štaba za vanredne situacije za narednu godinu. Ovim dokumentom predviđa se i izrada akustičke studije, odnosno studije rasporeda sirena za uzbunjivanje, na osnovu koje će biti zamenjene stare i postavljene nove, kako bi ovaj sistem ponovo bio u funkciji. To treba uraditi, to je također naša zakonska obaveza, znači nije to nikakva vanredna okolnost. To treba da uradimo, a potom da se projektuje i da se to uradi. Posebna stavka u toj priči jeste dogovor sa hidroelektranom Pirot da se u sklopu te naše akustičke studije, aneksom te studije, uradi sistem upozoravanja da se u koritu reke Nišave, gde postoji potencijalna opasnost prilikom ispuštanja vode iz kompenzacionog bazena, da ne dođe do nekih problema po pitanju bezbednosti građana. Neizostavna stavka u godišnjem planu štaba za vanredne situacije je i izrada i usvajanje operativnog plana zaštite od poplava i sprovođenja preventivnih mera uz kontinuirano praćenje i procenjivanje rizika. Fakultet dramskih umetnosti u Beogradu je gradu Pirotu dodelio priznanje za uspešnu višegodišnju saradnju. Zahvalnicu je u ime grada primio zamenik gradonačelnika Miloš Colić na svečanosti povodom 74-godišnjice rada i postojanja ove ustanove. Colić ističe da sa saradnjom se otvaraju tačnije nova vrata za unapređenje kulture u gradu, a da se to postiže i realizacijom brojnih projekata. Pirotu je Fakultet dramskih umetnosti dodelio zahvalnicu za doprinos radu. Povod je obeležavanje 74 godine postojanja i rada ove kulturne i obrazovne ustanove. Priznanje je rezultat uspešne saradnje koja je započeta organizacijom festivala autorskog studentskog filma Bistre reke pre dve godine, a potom unapređena organizacijom FIST Festa i Festivala kulturnih centara Srbije. Kada pričamo o toj saradnji, ona ni jednog trenutka nije ni zastala ni prestala. Vrlo je intenzivna i ja se stvarno zahvaljujem Fakultetu dramskih umetnosti na ovom ukazanom priznanju. Ono što je Fakultet dramskih umetnosti u kratkom roku uradio za nas je veoma značajno i mislim da se već vidi pomak u kulturi. Ono što ćemo zajedno raditi mislim da će biti još plodonosnije za nas. Mi već razmišljamo o novim projektima. Ja moram da kažem da su oni nama otvorili mnoga vrata kod Ministarstva kulture. Upoznali smo mnoge ljude koji odlučuju o tome kako će se kultura i gde razvijati i dakle, donosioci odluka u kulturi, ali sa druge strane su nam davali i smernice kako da mi ovde razmišljamo o kulturi. Potvrda da se o kulturi razmišlja su realizovani infrastrukturni projekti kojim se obezbeđuju preduslovi za njeno unapređenje. U narednoj etapi treba da se definišu i ponude raznovrsni programski sadržaji. Ono što smo mi krenuli pre par godina jeste da zaista napravimo infrastrukturu u kulturi. To se događa sa Domom vojske kao najvećoj kapitalnoj investiciji koja je 3 miliona, kako stvari stoje, možda bude i više, 3 miliona eura. Imamo zamenu stolarije na
Domu kulture, izgradili smo malu scenu koja je u prvoj godini opravdala svoje postojanje, sukcesivno gradimo i sajamski prostor. Međutim, već trebamo da počinjemo da razmišljamo da istim intenzitetom kreiramo program koji će biti pre svega predvidiv, koji će se planirati, da ne organizujemo ništa stihijski, da integrišemo sve ustanove kulture kroz jedan program. Kada se ustanove integrišu i plan razradi, potrebno je da se preraspodele dužnosti i obezbedi finansijska podrška za sprovođenje planiranog programa. Humanitarna organizacija 28. jun organizovaće prvu akciju u Pirotu. Ove temi smo pre nekoliko dana upravo u Hronici razgovarali, ali eto, najave šta je ono što će realizovati upravo u Pirotu. U pitanju je akcija Božićna akcija pod nazivom Božićna akcija, koja podrazumeva dodelu paketića deci. U Pirotu će u subotu biti podeljeno oko 400 paketića. Namenjeni su đacima škole mladosti, učenicima istorijnih odeljenja pirotskih osnovnih škola. Inače, ova organizacija postoji 10 godina, ima poseban konsultativni status pri Ujedinjenim nacijama. Mrežu volontera imaju više od 120 gradova u 30 zemalja. Oni koji žele da pomognu rad organizacije, to mogu da učine i uplatom donacija ili slanjem SMS poruke na broj 1733. I škole polako privršavaju ovu kalendarsku godinu. Jedna interesantna priredba u srednjoj stručnoj školi. Oni su tamo obeležili 130 godina od rođenja Ive Andrića. Cilj javnog časa bio je da predstave čuvenog književnika i diplomatu, ne kao stvaraoca i dobitnika Nobelove nagrade, već prvenstveno kao čoveka. Predstavljena je biografija slavnog Nobelovca, pričalo se i o životu neposredno posle Drugog svetskog rata, kada je radio kao diplomata u Kraljevini Jugoslaviji. Čitani su citati iz romana Nadrinić Uprija, Prokleta avlija, pesme u prozi Eksponto. Učenici su radili likovne i literarne radove, videoprezentacije, a u realizaciji časa učestvovali su đaci svih razreda i profesorke srpskog jezika i književnosti Nataša Gligorijević i Mima Andrejev, a kao i profesorka likovne umetnosti Jovana Jocić-Janačković. U nastavku govorimo o kulturi i govorimo o radu Doma kulture Pirot. Na današnjoj konferenciji za medije direktor ove ustanove kulture Miško Ćirić negdje je rekapitulirao ovu godinu na izmaku, ali pričalo se i o programima koje ih očekuju do kraja ove kalendarske godine, tradicionalno novogodišnji koncerti i organizacija dočeka nove godine na trgu. Sumirajući rezultate u ovoj godini, direktor Doma kulture Miško Ćirić istakao je da je bila izuzetno uspešna. Istina, ne kao godine pre epidemije koronavirusa. Očekivali smo ove godine da sve bude bolje, međutim, ova godina čini mi se da je bila malo ispitivačka i što se tiče nas kao organizatora i kao i publike koja je dolazila na naše programe, a naravno i izvođača. Izvođači su do duše, mogu da kažem, ja sam očekivao da će biti malo skromniji nego što su bili pre toga, međutim i njima su prethodne dve godine verovatno odnele mnogo toga, pa su cene nastupa zaista bile velike, tako da što se ove godine tiče mogu da kažem da smo dobro radili, ali da nije na nivou koji smo radili pre nego što se desila korona i sve ono, i da očekujemo da naredne godine zaista radimo mnogo bolje. Sve počelo dočekom nove godine uz pirotski bend Vesko i Kuriri. Potom su se trudili da ugode različitim ukusima. Bilo je koncerta klasične i rock muzike, svih sekcija Doma kulture, održan je tradicionalni sajam knjiga, pirotsko kulturno leto, u okviru njega i tradicionalni folklorni festival, organizovani su brojni programi i predstave za decu, zatim u saradnji sa Ruskim domom predstava Zločin i kazna, monodrame, knjigo Milutinu i Oj živote Džeka Dimića. U bioskopu Doma kulture 46 premijera sa više od 240 projekcija. Zaista je nemoguće nabrojati sve programe. Tu nije kraj. Već od večeras u bioskopu se emituje veliki filmski hit Avatar 2. Svi zainteresovani film mogu da pogledaju od 21 sat u naredna 4 dana. Potom će biti organizovani tradicionalni koncerti svih sekcija Doma kulture. Ukoliko ova 4 dana nisu dovoljna, a stavili smo ga samo 4 dana zbog toga što imamo naše aktivnosti i pozorište ima svoje aktivnosti, tako da sala nije prazna, odnosno nemamo mogućnosti da održavamo toliko tih projekcija, tako da ćemo ga verovatno organizovati i tokom januara meseca, kažem, ako bude veliko interesovanje publike, a mi ne stignemo da pustimo dovoljan broj predstava.
Posle toga nam kreću novogodišnji koncerti, 22.12. od 19.30 je hor ovde u sali Doma kulture, 23. i 24. takođe u našoj sali, znate da sala Doma vojske nije u funkciji, sve sekcije folklora će se predstaviti, od 19 sati su koncerti, prvog dana će biti svi, a drugog dana će biti bez onih najmlađih. Piroćanci i svi gosti našeg grada će novu 2023. godinu moći da dočekaju uz Neverne bebe i spektakularan vatromet. Neverne bebe za novu godinu, program će početi negde oko 23 sata kao i svake godine, trajaće do 1 sat iza ponoći, naravno bit će čaja i kovanog vina ovde na trgu, delit će se ispred Doma kulture i naravno vatromet. Ponovo apel kao i svake godine, molimo naše sugrađane, nemojte da kupujete vatromete, nemojte da kupujete petarde, nemojte da bacate te velike, jake petarde da plašite ljude koji dođu ovde na trgu, jer će vatromet zaista biti dobar i verujem da će kao i prethodnih godina zaista izazvati oduševljenje. Izuzetno su ambiciozni planovi za narednu godinu. Ono što se već sada zna je da će od 10. do 17. februara biti održan tradicionalni salon knjige i grafike i to u hali Kej. Već je raspisani konkurs za najbolju kratku priču Pirota. Konkurs traje do 31. januara iduće godine. A svi zainteresovani da učestvuju na konkursu za kratku priču Pirota treba da znaju da se konkuriše sa kratkom pričom do tri kucane strane koja do sada nije nagrađivana. Broj radova nije ograničen, prva nagrada je 20.000, druga nagrada 15.000 dinara, treća 10. Nagrađene priče kao i one koje žiri izabere biće objavljene u zborniku pod nazivom Najbolja kratka priča Pirota 2023. Rezultati konkursa biće objavljeni na predstojećem salonu knjige i grafike u Pirotu. Radove slati u elektronskoj formi na mail kratkapriča.dkpirot@gmail.com. Ono što se ne menja u odnosu na sve prethodne godine je da je fond 12, Times New Roman, dokument format, ili na CD-u na adresu Dom kulture Pirot sa naslovom Konkurs za kratku priču. Razrešenje šifre se posebno šalje, slati ime, prezime, adresu, broj telefona i mail i to na adresu Dom kulture Pirot, ulica Srpskih vladara 77, a konkurs je otvoren do 31. januara naredne godine. Poštovani gledalci, pozdravim u moje ime, veliko mi je zadovoljstvo da narednih desetak minuta govorimo o rock'n'rollu, svega je manje i u našem gradu i na našem programu, nije dobro što je tako, ali to je realno, na svu sreću ima još onih poslednjih Mohikanaca, boraca koji se ne daju. U subotu u klubu Rolling Wheels jedan sjajan koncert, dva benda koje sviraju, njihovi predstavnici su naši, vaši gosti i eto, veliko mi je zadovoljstvo da najavim Slobodana Kostića, jednog iz one starije garde i jednog klinca, momka iz grupe onih koji dolaze, Stefana Jovanovića, predstavnici bendova Rusty Strings ili Rđave žice i Ignited. Stefane, šta mu dođe to Ignited? To je zapaljeno, kao, zapaljene smo, volimo. Dobro, to je prava stvar, eto, da ne otkrivam neke detalje, vrlo interesantno ovo što mi je Stefan rekao, jer se kuva neka knjiga o rock'n'rollu, te paljevine, pa iskre, pa sve tu negde oko vatre, a jedan od čuvara te vatre, Slobodan Kostić, slobodno mogu da kažem, 6 godina benda Rusty Strings i eto, pred kraj godine odlučili ste se za ovaj koncert, da krenemo od tog povoda što smo ovde večeras, šta će se događati u subotu? Pa povod je, mi smo dugo skonsirali u Pirotu, bila je i korona i svega, napravili smo neke nove pesme, stare pesme smo očuvali ili unapredili i povod je da ponovo pokažemo našoj publici šta možemo i znamo i možemo. Takođe, želeli smo da uključimo i najmlađi bend, da kažem, aktivan, koji ja znam, možda postoje mlađi, ali ih ne znam, da nek prenesemo tu vatru i da je zajednički čuvamo. Došlo je novo doba.
Tako je. Ne poznajem svoje lice, ali dalje nešto mrsim sa rđave stare žice. Eto, jednog od stihova i mogu ti reći da mi se, da mi se sviđa. Imamo i malo mesta za ovakve klubske svirke. Negde se nametnuo i pretpostavljam i taj klub Rolling Wheels. Tu je negde i ta publika, očekujemo i starije ljude i klince, više generacija, pretpostavljam da je sve to negde ideja. Ideja je da se generacije izmešaju, znači Stefan je godište mog najstarijeg sina, znači to je ta ekipa, oni su već stvorili neko jezgro rock'n'rolla, polako se to širi. Ja sam primetio da oni ima i da ima, znači da imaju interesovanje, naravno u Pirotu je, to će Stefan bolje da objasni, metal je glavna grana rock'n'rolla, ali uglavnom ima tih mlađih ljudi koji se zanimaju za rock'n'roll. Čini mi se da se rock'n'roll vraća. Stefane, šta misliš ti? Pa čini mi se polako, ali sigurno možda pa i bude nešto. Naravno, nije njima lako, ja sam se malo i našao u onom uvodu. Slobodane, i vi ste često menjali članove benda. Jednostavno je tako, s godinama dođu i porodični problemi i sve ostalo. Kažem, vas nekoliko se ne date koja je postava, oni koji prate znaju i sad su tu i društvene mreže, znamo otprilike ko će svirati, ali eto da kažemo, zbog onih koji će možda doći prvi put da vide Rusty Strings onako na pravom koncertu. Postava je znači Miroslav Golubović za bubnjevima, Miroljub Golubović, Dejan Ćirić za perkusijama, Cvele Cvetković Goran na gitari, Mana Manić Milan na basu i ja. Teotna postava je to. A inače, kroz bend je prošlo, pa ja sam nešto brojao, skoro 12-13 ljudi je prošlo kroz bend za ovih 6 godina. Mogu da se pohvaliti da sam svirao, odnosno da je bend svirao sa najboljim muzičarima iz Pirota, tu moram da pomenem Peđu klavijaturistu, Cara, Jocu Roka, koji je izuzetan muzičar, Dragišu Kostića, Gileta, Ime, bubnjar, Stefan Mijalković, bubnjar. Ne mogu svih čak ni da setim. Naravno, ne želimo to, ali sam hteo da ih imenuješ, da ljudi vide zaista. Pa ja bih rekao krem rock'n'rolla i sad mi je drago da je tu Goran Cvetković, da se to neki priključuju, ima te vatre. Stefane, kako je krenulo interesovanje za rock'n'roll od roditelja, od starijih iz ulice, kako je to krenulo? Pa generalno relativno, pa skoro pre možda 5 godina sam krenuo da slušam. Ne znam, kad sam bio mali, pa te mama, tata puštio tu muziku u okolini, pa se čuje i udari me neka nostalgija i krenuo sam polako. Dobro, gitara, devojčice, ajmo malo bendu, koliko postojite, da pomenemo članove. Pa sad u februar će da bude 2 godine od kako smo se skupili da sviramo, iako malo manje sviramo uživo. Na gitarama su Veljko i Šeki. Na bubnjevima je naš Ogi, na vokalima je Olja i ja na bas. Reč slobi heavy metal, je li to glavno orijentacija, pa, čvrsti zvuk ili kako? Uglavnom oko metala se vrtimo, mada imamo i neke blaže pesme, tako. Ne naše, još uvek, sa strane radimo i naše, logično, ali za sad uživo što sviramo ima i ko voli malo blaže zvuk. Znači bit će i balada. Eto, uzeo si mi reč iz usta, autorski materijal ili su za sada obrade, kako stoje stvari? Pa autorski materijal radimo, znači, sa strane i hoćemo da smo svi zadovoljni time što smo napravili, da bi uživo to sve lepo izašlo, kada bude došlo do toga, ali za sada samo obrade dok... Dobro, tekstovi će biti na engleskom, kako pevate, pa, jednostavno da. Je novo vreme, mada se meni sviđa što Rusty Strings baš čuje i taj srpski jezik. Je li bilo svirki, je li bilo živih nastupa, koliko vam ovo znači? Eto, starije kolege, imate još, pretpostavljam da učite,
kad vas ovako neko pozove da budete predgrupa, da pečete zanat? Pa da, znači nam mnogo, jer svako ima taj svoj neki ventil i to je za nas rock'n'roll, naš instrument i to. To volimo prosto to da radimo, mnogo nam je milo uživo kad sviramo, svirali smo uživo više puta do sada. Izduvni ventil, kažeš? Da, kao izduvni. A volite li probe, svirke su naravno plod svega toga, ali treba vežbati, treba delovati ozbiljno na sceni. Da, pa treba biti ozbiljno do neke mere, mislim, to je naravno sva ta šala sa publikom i ostalo, ali volimo i da probamo i sve, to je sve nešto što nas kao drži zajedno, bez tih probe ništa ne bi bilo. Klinci kažu imamo ekipu, postoji li neka ekipa oko vas, prijatelji iz škole, drugari, znam da je to bilo ranije, pa ovaj bend, pa su imali svoje navijače, bilo je uličnih tuča zbog promene članova benda, ne znam, Jatagan, Malapa, Kasarinci, pa ovo, kako je sada? Pa imamo i mi te naše drugare koji stalno dolaze na naše svirke, to su uglavnom mi iz osnovnih škola, iz srednjih, iz privatnih života. Nekad smo slušali ploče, sad okupljate li se po kućama da slušate muziku? Pa, okupljali smo se, ali ne toliko, prosto takva su vremena, nema sad su ploče i dok se priušti, dok se nađe dobro, nije isto kao ranije, sad je sve digitalizovano. Zašto je heavy metal toliko popularan, a nije vam lako, konkurencija žestoka? Kosta i njegov bend, pa nekada Legacy, sada Legat, mnogo je tih heavy metalaca u gradu? Pa, mi njih ne shvatamo kao našu konkurenciju, nego kao naše, da kažem, kolege, guraju nas međusobno. Kosta i Burning Leaf i Gavri i Nava, oni pomažu nam stalno oko te da li nekom zafali pojačalo, kablovi, nešto, uvek tu pomažu nas međusobno. Neka sekcija ili je sve vaša organizacija individualno? Pa, zavisi kako. Nikad do sad nismo imali našu svirku da smo je mi dogovorili. To jest, imali smo jednom, zvali su nas povodom Gea Eko festivala, ali uglavnom se, da kažem, adaptiramo po rasporedima ili kad smo pravi grupe ili tako da bi sve bilo zgodno i da ide glatko. Jasno mi. Slobodane, subota, sve počinje u 21 sat, rekao si neke stare, neke nove pesme, predgrupu 21, da, eto, znaju ljudi. Ništa, dođite ljudi, nemojte propustiti Ignited, momci su stvarno energični, prvenstveno, drugo, mladi i perspektivni. Ja se nadam da ćete biti zadovoljni njihovim nastupom. A što se nas tiče, mi smo spremili stare, nove stvari, neke obrade, bit će više od 2 sata svirke, a bit će i dovoljno, bit će i na srpskom uglavnom, slušajte što pevamo, imamo poruke za sve. Za žene cveće, za muškarce trnje, gledao sam vas i na osveženje festu i ne znam, nekoliko puta u klubovima, kakva će ovo biti svirka? Ipak je ovo jedan na jedan na stranu i one književne večeri kada umete i da se opustite i da to bude onako sjajna interakcija s publikom. Ovde su bajkeri, vrlo zahvalna publika, pozdravi za momke iz Rolling Wheelsa, treba očekivati zaista sjajnu večer. Pa recimo da će biti žešće nego što ste navikli do sada, krećemo se više ka hard rocku, ali nemojte da se iznadite ako čujete i reggae. To je lepo. Eto, rekao si mi Gitarijadu Vranju, Smederevo nisam znao, Sofija, neki blues klubovi, imate tu sjajnu mešavinu i bluza i roka i Johnny Cash tu zaluta i još neka imena, sjajna fuzija, čini mi se da i to privlači publiku, Nišvil, da ne zaboravim, bilo je i veliki koncert. Ja sam najponosniji na naše nastupe u stvari na Nišvilu. Zato što sam tu osetio najveću energiju publike i najbolju atmosferu velikih festivala. I sam sam ponosan što smo mi stigli dotle. Znači, naravno, što se tiče raznih gitarijada, raznih nastupa po raznim klubovima, tu u lokalu i okolo, po Srbiji,
To nekad bude jako dobro, nekad je iznenađenje, pojavi se publika koja ne očekuje, ali uglavnom do kraja publika oseti tu iskrenost, shvati o čemu pričamo i uvek se na kraju desi čudo da svi pevaju sa nama. To je baš zanimljivo. Soči, ja bismo mogli satima o rock'n'rollu, Stefana još ne poznajem, ali poziv važi subota, 17. decembar, u 21. kreću momci, eto, ja sam znatiželjen da vidim kako to izgleda, oko 22. kreće ona glavna svirka, malo je bilo ovakvih događaja, ne daju se, ja kažem, i Kosta, i Bobi, i Slobi, i ovi stari, ali zbog Stefana, zbog rock'n'rolla, budite u subotu, cena ulaznica, kako to stoje stvari? 300 dinara je cena ulaza, to je to. Ko voli rock'n'roll, neka bude uz Ignited i Rusty Strings u subotu. Hvala što ste bili naši gosti. Hvala vama. Hvala. Nekako i dalje ostajemo u 2022. Treba će nam vremena da se naviknemo da najavljamo 2023. Još jedna vest za sam kraj današnjeg izdanja Hronike, a to je vest iz sporta. Najavljujemo još jedan derbi. Derbi ovog vikenda na programu su susreti posljednjeg 11. kola treće lige Istok u futsalu. Derbi se igra u Pirotu gde će snage sutra odmeriti gradski rivali Futsal klub Pirgos i klub malog futbala Pirot. Susret u hali Kej počinje u 18 sati. Eto, najavili smo sva ona interesantna i lepa dešavanja. Nekako u ovo vreme se intenziviraju svi oni programi koji imaju veze sa krajem još jedne kalendarske godine. Naravno, pomno ćemo pratiti sve ono što je aktuelno. Biti tu da vas informišemo. Ostanite dalje uz naš program i vidimo se ponovo sutra.